Ja želim da svim Piroćancima, dakle našim sugrađanima i mnogobrojnim ljudima koji su za ovaj praznik došli u Pirot, da čestitam praznik, da kažem praznične reči u vidu Hristos Vaskrse, Vaistinu Vaskrse, da im zaželim lep provod, da u miru, društvu, veselju, družeći se za stolom u okolini, u lepoj okolini koju Pirot ima, provedu ove dane u miru i da takvi dani budu i posle ovih praznika. Mislim da je Pirot postao grad gde se dobro živi, dobro mesto za život, grad koji može da pruži ljudima sa strane i ljudima koji dođu u Pirot bilo kratko poslom, bilo da duže ovde borave, prijatne uslove za život, lepe sadržaje i da svi koji dolaze, a koji nisu dugo bili u gradu, vide promene na bolje. I ono što takođe mene raduje, a praznici su obično neka mesta gde treba da sumiramo neke naše poslove unazad, dakle ono što me raduje je da Piroćanci sve više pozitivno govore o našem gradu. Da ne bismo ovu priču pretvorili u izveštaj, recimo, iz oblasti gradske hronike, znamo da se mnogo toga u našem gradu uradilo. Ukratko, šta biste vi istakli, po čemu se grad razlikuje u odnosu na prošlu godinu u ovo vreme? Pa mi smo, što se tiče infrastrukture, uradili puno. Ono što sada želimo da idemo, da kažemo, na višem nivou da razmišljamo o našem gradu jeste da o svakom pojedincu ponaosob vodimo računa, dakle da prilagodimo naše mere i deci bez roditeljskog staranja i nezaposlenim majkama i studentima i sportistima i poljoprivrednicima i onima koji posle završetka škole se vrate u Pirot pa omogućavamo da mogu da obave stručnu praksu, ali i preduzetnicima da imaju neke svoje mere. Dakle, želimo da sa druge strane učinimo kvalitet života u gradu bolji i evo polako idemo ka nekom cilju zeleni grad. Potpisali smo jednu inicijativu zajedno sa brojnim gradonačelnicima iz Evrope da se što je moguće više obraća pažnja na klimatske promene i da projektovanje ulica, infrastruktura, privreda i sve što prati život mora da ima na umu da to ima reperkusije na životnu sredinu. Potpisali smo još jedan ugovor gde želimo zajedno sa kancelarijom za GIZ, odnosno tehničku podršku nemačke vlade i SKGO-om, stalnom konferencijom gradova i opština, da napravimo plan održive urbane mobilnosti, a to znači da sve vidove alternativnog saobraćaja, osim klasičnog saobraćaja automobilima, promovišemo, a to znači i pešačenje, i biciklizam, i drugi vidovi saobraćaja, da nam vazduh i životna sredina budu lepši. Dakle, počeli smo da obraćamo pažnju na one fine detalje koje treba da još više izdvoje Pirot u odnosu na druge sredine u Srbiji. Vi ste malo pre rekli da se trudite sa svojim saradnicima da se stvore što bolji uslovi za život u našem gradu. I zaista moram da istaknem kada nedavno ovih dana zapravo održan vaterpolo turnir u našem gradu, bili su gosti Skoplje i Kumanova i ne znam da li ste vi pogledali, ali meni je bilo jako prijatno kada se mogu da čujem njihovog trenera koji je govorio da je prvi put u Pirotu i da je zaista oduševljen onim što je video, da nije očekivao to. Da, ja sam puno puta čuo od ljudi koji su prvi put u Pirotu da nisu očekivali ovako lep, mali, sređen, miran, fin, a živ grad po svim osnovama i živ kada odete na pijacu i kada izađete na ulicu i kada sednete u kafića i kada se zateknete u vreme kada se ljudi vraćaju sa posla, vidite da se dosta ljudi vraća sa posla, što automobilima, što biciklama, reke automobila prolaze kroz grad. I to mi je naravno veoma drago, pogotovo kada čujem da su zadovoljni izgledom centra grada, izgledom tvrđave, parkova, zatvorenog bazena, svi ističu kej i pored toga svi ističu, a to moramo da priznamo, čini mi se, po najvišem i Piroćanci, zavidnom čistoćom u gradu, iako ima prostora za napredak, ima prostora oko kontejnera, ima prostora oko ovih kante za otpadke, ima prostora da svi zajedno više čuvamo našu imovinu, ali generalno situacija što se tiče čistoće grada je takođe na zavidnom nivou i to se vidi na svakom koraku.
A i u tom pravcu se ide, kad je reč saradnja sa, odnosno sa našim preduzećem sanitarna deponija, da se već sada uz pomoć vlade naše republike omogući postepeno i selektovanje otpada, što će kudi kamo unaprediti upravo ovo o čemu govorimo. Da, mi smo jednu fazu modernizacije naših javnih preduzeća završili, sad idemo da kažem u drugu fazu, a to znači da smo izgradili regionalnu deponiju, da smo modernizovali toplanu, da smo izgradili energanu, da smo promenili kilometre vodovodne mreže, azbestne mreže, da smo kupili dosta opreme za komunalac, sad želimo da idemo u drugu fazu, to je sekundarna separacija otpada na samom telu deponije, primarna separacija otpada na telu, na mestu gde otpad nastaje, dakle da razvrstavamo otpad, već mi korisnici u kontejnere, plastika, suvi otpad, mokri otpad, staklo i tako dalje, taj projekat će zaživeti, to smo potpisali već memorandum o saradnji sa Ministarstvom za životnu sredinu. Želimo da izgradimo i postrojenje za prečišćavanje otpadnih voda, da nam toplana pređe na gas. Dakle, to je druga faza modernizacije naših javnih preduzeća, koja takođe ima pozitivne posledice na životnu sredinu i na kvalitet života u gradu.